Dragi svi, zdravo. Vero, život i naš YouTube kanal. Tema ovog našeg videa će biti nešto što treba sve nas da interesuje, a to je pad imuniteta uzrokovan toksikacijom organizma. Evo o čemu je reč. Klasična medicina se bavi isključivo simptomatikom. Ja vidim, ja napadam. Kad ne vidim, ne znaju šta da rade. A nama pada imunitet i mi se razboljevamo. I sad, pitanje šta je to što može da izazove toliko, da kažemo, pad imuniteta? Šta je to što uzrokuje pojavu bolesti? Znate, radeći ovoliko godina i posle hiljade i hiljade pacijenata koji su prošli kroz naše savjetovalište, u razgovoru s njima, sreli smo se sa mnogim pacijentima koji su po njima, a i po onome što čitamo u nekom mainstreamu, živeli zdravo. Hranili se zdravo, živeli zdravo, razmišljali zdravo, nisu pili, nisu pušili i tako dalje i opet oboleli karcinoma. I onda ono večito pitanje, pa kako ja sam pazio na sve. I toga nije sačuvalo. Znači, nešto jeste izazvalo generalno pad imuniteta, a po nama to jeste toksikacija organizma. O toksikaciji se mnogo priča, ona možda bude mnogostruka. Od toksikacije mikrobnim noksama, hemijskim preparatima i teškim metalima. Mi ćemo u ovom videu da se držimo teških metala, jer smatramo da je to možda nešto što je apsolutno vredno vaše pažnje i nešto o čemu trebate da razmislite kada je vaše zdravlje i vaš imunitet u pitanju. Gledajte, naš organizam, naše telo, ljudsko telo posjeduje jedan buferski sistem koji ima funkciju da izbacuje teške metale. Međutim, on je napravljen za neku planetu koja je bez toliko toksičnih metala, to jest neka planeta iz naše prošlosti, gde je bilo sve, da kažemo, zdravo i tako dalje. Bilo je malo toksičnih materijala u našem okruženju, dok 21. vek u kome mi sada živimo je prepun teških metala, od žive, olova, aluminijuma koji ovi bacaju do zgore, kadmijuma koji se nalazi u svim ovim sokoćalima koji nas okružuje, koji nama služi za nekakav vid komunikacije i tako dalje. Jesu to mikročestice, ali te mikročestice godinama se talože i to na kraju izađe jedna poprično ozbiljna količina. I tu nastaje problem. Evo kako mi to vidimo. Složit ćete se negde da naše telo komunicira na energetskom nivou, to jest razmenjuje nekakve informacije putem fotona. To je u ostalom i naučno dokazano. Jer ono večito pitanje kako moguće da se otključa DNK, hemijski nemoguće, samo energetski, to jest fotonima. Elem, dve ćelije između sebe komuniciraju fotonima, prenose informaciju. I kada nema obstrukcije u prolasku informacije, to je fotona, ćelije normalno funkcionišu i vrše svoju funkciju. Samim tim i ceo organ u našem telu radi normalno i vrši svoju funkciju. Onog trenutka kada se desi, sad, ako zamislite da su ovo dve ćelije, kad nema ništa između ove dve ćelije, foton normalno prolazi od jedne do druge. Čim se pojavi obstrukcija, prepreka između te dve ćelije, foton ne može da prođe, onda on ide levo, desno i tako dalje i ne prenosi se dobra informacija i tada dolazi do disbalansa u radu ćelija. Samim tim to kad prenesete na skup ćelija dođe do pada rada, to je disfunkcije rada organa koja je ona sastavni deo. I tu nastaju problemi. Veoma često ta prepreka zna da bude teški metal. I sad se postavlja pitanje šta i kako raditi. Mi smo tome izuzetno puno izloženi. U krajem slučaju, ajmo da pričamo o automobilima, izduvni gasovi. Nije samo CO2 ono što je problem. Problem su i svi ostali teški metali koji se nalaze u tim izduvnim gasovima. I zbog toga se i menjaju ovi propisi u svetu da se smanjuje emisija ne samo CO2, nego svega ostalog, ne bi li se nekako okolina sačuvala od tih teških metala. Aluminijum koji ovi bacaju do zgore, sve u nameri da nekako, ako ikako moguće, srede klimatske promene, to jesu mikročestice koje mi udišemo. Naše alveole nemaju način da ih izbaci. Naš buferski sistem nije u stanju da ih izbaci, jer to se taloži u našem telu i tu dolazi do ozbiljnih problema.
Odavno se zna da mnogi metali izazivaju puno problema, pričamo o autoimunim oboljenjima i ostalim oboljenjima. Naprimjer, zna se da olovo zna da izazove površini pritisak. Kad vi odete kod lekara sa povišenim pritiskom, verujte mi, nijedan vas neće poslati da uradite analizu i da vidite koliko imate olova u sebi, ne bili ste uradili detoksikaciju i samim tim se pozabavili uzrokom, dobit ćete samo terapiju da se smanji krvni pritisak. Znači, nije se bavio vašim, da kažemo, uzrokom nastanka bolesti. Druga tema o kojoj trebate apsolutno da razmišljate, to je porast autoimunih oboljenja. Medicina je zove idiopatskim, jer ne znaju kako nastaju i onda ne znam šta da radi i tretiraju. Daće vam najvjerojatnije kao kod 60% raznih autoimunih oboljenja, daće vam kortikosteroide, ne bi li nekako smanjili nus pojave, pa onda ako vaše telo uspe to da pobedi, bravo, mi smo vas izlečili, što nije tako. Često pitanje mnogih je, a kako ja da izmerim to? Problem je što vi ako krenete da merite nivo teških metala, vi ćete meriti to najverovatnije kroz krv. Ali teški metali nisu samo krvi. Oni su najviše lagirovani, deponovani u našem telu, u ćelijama. I to vam otprilike izgleda ovako. Kao kada biste otišli da izbrojite broj automobila u nekoj zemlji. I sad izađete na autoput u 3 sata noću i brojite automobile, ne bili ste dobili nekako sliku koliko ima automobila u toj zemlji. Isto važi i za merenje nivoa teških metala u krvi, to je tom autoputu. Nema ga toliko. On je mahom u vezivnom tkivu, u ostalim tkivima, u nervnim ćelijama i odavno se zna da je to uzrok nastanka demencije, Alzheimera i tako dalje. Znači, to jeste ono što izaziva probleme u našem telu. Jedna od tema je kandida, jer kandida je ta koja može da proguta i da usisa u sebe 2 do 3 sopstvene težine teških metala, posebno žive, aluminijum i tako dalje. O tome možete da se informišete ako izađete malo na internet i pratite posebno radove doktora Klingharda, koji se time bavi već nekoliko decenija. Tako da je, da, veoma interesantno. Pričamo o kandidi. Dr. Tullio Simoncini već nekoliko decenija govori da je uzrok nastanka karcinoma kandida. A onda ćete čuti u narednom videu koji se bavi kako izbaciti teške metale, šta je to što i kandida radi u našem telu i kako to izgleda. Generalno, vi ne možete, ni vi, ni ja, ni niko ko nas ne može da se odbrani od emisije teških metala. Čak i ako odete negde u neku planinu i tako dalje, ovi iznad vas bacaju aluminijum i niste pobegli. To je u vazduhu. Jedino što možete da uradite jeste da uradite detoksikaciju. Da očistite svoje telo, da izbacite taj višak teških metala iz svog organizma i samim tim pružite šansu organizmu da normalno funkcioniše, to je da vam bude stabilan imunni sistem. Kako to uraditi? Kako se rešiti teških metala? O tome ću vam pričati u narednom video snimku, gde će tema biti DMPS protokol, eliminacije teških metala, koji, verujte mi, pokazao neviđeno dobre rezultate, posebno kod onkoloških pacijenata, i sad obratite pažnju zašto. Zato što za vreme hemoterapije mnogi onkološki pacijenti u sebe prime popričnu količinu teškog metala, cisplatinuma, koji ima svoju funkciju da na svom putu uništi i sprži tumorsku ćeliju, međutim, on sprži i ostale ćelije i vremenom se taloži u našem organizmu i onda imate nus pojave hemoterapije koje znaju da traju godinu i duže, što je katastrofa. I samim tim sve vreme vam to obora imunni sistem i vi nikad nećete moći da se izlečite od karcinoma, jer vaš imunni sistem to ne može da pobedi. Nemojte zaboraviti. Rodili ste se sa tumorskom ćelijom, svi na ovoj planeti u sebi imaju tumorsku ćeliju. Zašto su neki obolili, a neki nisu? Šta je to sačuvalo ove koji nisu obolili, a imaju tumorsku ćeliju u sebi? Njihov imunitet. Zbog toga vam savjetujem da
poslušate ovaj naredni video koji je vezan za detoks teških metala, za DMPS protokol. Ukoliko smatrate da je ovo korisno, da su ovi naši videovi korisni, molim vas, šerujte dalje, dajte komentare, jer samo znanje može da nas spase. Sve najbolje i srećno, vaša Vera u život. Živeli!